Čekaj, a šta sad radiš u Americi? Kako tamo provodiš vreme? Miran život, kući, dvorište, odlazak u teretanu, čitam knjige, molovi, Starbucks, to je moj život, okean. Gde si bilo? Ko mir. Da. Ko mesto si bilo? Ocean City živim. Da. A to posao? Posao, treba da sam tamo duže, da bi se vratila na svoju poziciju. Sad posao, ništa, čekamo da odem. Vidjet ćemo sad od čitave ove situacije. Šta će da bude, da.